i galerija Čedomir Krstić i koleginica Ivana Bojkić, profesorka engleskog jezika, uključila se u ovu humanitarnu akciju za prikupljanje sredstava za pomoć Mihajlu Stamenkovu, dečaku iz sela Blato, koji ima 11 godina, u augustu puni 12 godina, kada bi trebao da primi taj potreban lek za koji se u stvari prikupljaju sredstva. Inače, na naš poziv od 1. do 10. februara javilo se preko 50 umetnika iz grada i šire i mi smo prikupili preko 60 umetničkih dela, likovnih i primenjenih. Izložbu polako pripremamo. Izložba će biti otvorena za sve posetioce i zainteresovane ljude u četvrtak u 8 ujutru. Galerija će raditi bez prestanka, bez ove pauze u podne i sama aukcija biće održana u 18 sati, sa početkom 18 sati. U najavi je, kako su nam rekli, kako nam je potvrdila i rekla Mihajlova majka, dovešće i Mihajla i on će biti ovde. Inače, bit će organizovani mali kulturno-umetnički program. Nadamo se da će se makar polovina od pozvanih ljudi odazvati i jednostavno učestvovati u aukciji i otkupiti umetnička dela koja će biti izložena u galeriji Čedomir Krstić. Mi možemo da pozovemo Piroćance da još jednom pokažu svoju humanost. Ipak je ovo sve u humanitarne svrhe. Dela jesu vredna, ali da eto pruže maksimum svoj da otkupimo sva dela i da pomognemo malom Mihajlu. Ivana, dela su jako ovako, cene su pristupačne, dela uopšte nisu skupa, ima prelepih dela i ja pozivam stvarno Piroćance da dođu, pogledaju i odaberu nešto i za sebe i za neki poklon. Pozivam kolektive i škola i fabrika i ustanova i institucija da pronađu način i neka sredstva i mogućnost kako bi otkupili jedno delo, jer mislimo da ovoliki grad može i tekako da izađe u susret jednom veoma bolesnom dečaku i da sva ova prelepa dela, a njih je oko 60, odu za sat i po vremena.